Dobrodošli u novi Srbog Gameplay, dama sa vama, kao što sam obećao, Inflation Part 2. Pozdrav za gospodina Ogočanog, ljubim te u čmar. Igramo jedan hororac, šta je ovo, My Tough Outdoor, Black or Night, Pizze Materine. June 6, 1999. Da vidimo šta kaže drolja. My hands are shaking as I write this. Bla, bla, bla. Jepo, mamu, nele, nele, pico moja mala. Pico, moja mala. E, ko to otvara vrata? E, bre. E, bre. O, čekaj. Nemoj, brate. Daj, čekaj. Kako da ubijem to govno? Pali svetlo, pali svetlo. O, jebaću ti mamu. O, jebaću ti mamu. Viš bre, kurvo. A daj. Jebote, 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 šta je ovo bilo? Jebote, šta je ovo bilo? Dobro, dobro, videli smo ovaj spooky deo. Treba da pronađemo foru kako da isteramo... isteramo zlo, a utaramo je dobro, da, da, da. Gospodine Ogorčini, ovo nimalo nije. Pazi sad ovo. Mrč! Ju, kakav... E, a koji su ovo tripovi, bre? Neću ovo da igram. Nele, jebem li te usta, bre? Ma daj, brate, ne. Ovo je... Ovo je, brate, vrištanje igrica. Ovo nije za... A, jo, pa ovako se nisam usro nikad, majke. Ovo su neke katanci pizne materine. Neću, brate, da se plašim. Jebi se, brate, nele. Au, brate, preznao sam se u momentu. Pazi, sve je zatvoreno. Ne mogu ovde. Znači, moramo se vratimo nazad. Ne znam ja šta se ovde desilo. Ali, ajde. Svetlo, ne mogu da upalim. Daj, uzmi ovo. Mogu da uznam čekić, ne mogu. No daj ti meni lopatu, e. Ne razumem. Jao, jebaću ti mamu, e. Koji su ovo bre tripovi, brate? Pazi, kliknuo sam ono gledalo. Sad je sve okrenuto. Na pačke. Znači da idem u podrum, jer drugde ne mogu. Muzika je haos. Ovo je sve okrenuto na glavačke. Nećemo ovaj... Gospodin Ogorčeni ovaj... Mi je samo jedan dislike udario. Standardno. Ali... Pre ovog vidjet ćemo da li će mi udariti ovaj... Čekaj, brate. Jednim klikom i rešavamo. Gurni to, bre, nemoj da... Jednom klikom... Glupo je malo, samo strašna igrica. Ali glupo je što se ne vide ruke, barem. Čim ja to? Ja, ovo su neke sektice, buraz. Alo, ne bacaj mi magiju. Znači, ovde trebamo da vidimo... Čuj ovu kuru. Ovo je neki ritual kako da... Find a way to vanish spirit. Čuj glas, čuj glas. Sad će mi se nešto pojaviti. Dobre. Dobro je, zlo. Dobro je. Jebem li ti sunce. Daj ti meni lopatu, bre. Daj ti meni lopatu. A sam se naježio. A daj, bre. O, mrak. A nemoj je. Sad će mi nešto... Ovo je bolest. Pa ne, ovo je bolest. Ovo je bolest. Ovo je strašno, ovo je bolesno, ovo je bolesna igrica, brate. Jebo, mate. Čekaj, brate. Brate, čuka mi je stala, znači... Pa pazi ovo, ja sam kao poginuo. I kaže, bukvalno se promenilo. A daj, ova drolja me nervira. Sve se promenilo, kaže, moramo da nađemo njene ostatke.
Jo, brate, ja ovo, kaže, ne li igraj. Ne moš ovo igrati, ovo je... You'll be don't here soon. Otišla riba da sere. Prestrašna igrica, znači, evo, majke mi. Mogli su se potruditi za grafiku, ali ovaj... Odavno nisam igrao ovako strašnu igricu. Onako da se istimam kao... klošar. Mislim da će to nekom biti zanimljivo. Ali meni neće. Aj, nemoj mi, brate. Aj, nemoj mi, brate. Idi bre u pizdu materinu. Jebaću ti materinu. O, jo. Jebi se. Jebi se. Nele. Nele, jebi se, Nele. Čekaj, brate, koji ti kurac? Koji ti kurac? Gde da idem sad? Ovo je igrica za... šta je ovo? I'm not the one with problems. I just need to know the pain. Malo je popila lekiće. It's the only thing I can do to not feel. Unlucky for someone. Malo je zgutila ko XR, brate. Znači, ovde trebam nešto da uradim. Ali ja... ja sam se usao, drugari moji, znači... muzika je... ko kurac. A? Daj ti meni fotoaparat. Kaže, you just pick at camera, switch camera mod, press A. Čekaj, imam te mene vidjeti u vremenu. Či možemo da slikamo? A šta da slikamo? Nema nikoga. Drugari moji, ja ću ovde stati sa snimanjem, pošto sam se usro i... to je bilo to. Ako želite još ove igrice, pišite dole u komentarima. Vidimo se u sledećem klipu. Ćao.